Vesna Stanojević je diplomirala na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Bila je deo prve generacije profesora Vladimira Jeftovića zajedno sa Draganom Bjelogrlićem, Srđanom Todorovićem, Vesnom Trivalić, Milorodom Mandićem, Mirjanom Joković, Bodom Ninkovićem, Draganom Petrovićem. Gotovo da nema žanra u kom se nije oprobala. Gledali smo je u filmovima, serijama, TV dramama, kao i na pozorišnim scenama. Tamna je noć je poslednji film koji je Vesna snimila u tadašnjoj Jugoslaviji 1994. A zatim je pozorišna predstava Ostrvo odvela u Ujedinjeno kraljevstvo. Iako nije imala nameru da ostane, od tada živi u Londonu. Vesna, najpre dobrodošli u Beograd. Hvala. Doputovali ste pre svega 3 dana. Kako je izgledao let London-Beograd i sa kakvim ste osjećajem došli i zašto baš u ovo vreme kada se pooštrava svuda i kod nas i u svetu? Da, pitanje je zaista odlično jer je ova moja motivacija bila ovog puta onako nekako potpuno čudna, nagla i bila sam užasno odlučna da ću da dođem. Jer u Engleskoj sam od oktobra meseca na fakultetu predavala mojim studentima i to je bilo jedno vrlo bizarno iskustvo. I onda sam ja nakon svega toga shvatila, s obzirom da se situacija pogoršava i ovde i tamo, da je meni prilično besmisleno da budem na drugoj strani bez kontakta sa mojim najbližima u ovo vreme. I pozvala sam moju šeficu u subotu ujutru i rekla joj da ja želim da idem kući. Vesna je na Londonskom univerzitetu završila postdiplomske studije. Talentom, radom i poznavanjem dve potpuno različite glumačke tehnike, metode Stanislavskog i Etienne de Croix, postala je šef katedre za pozorišnu, filmsku glumu i musical na Britanskoj Kraljevskoj akademiji za dramsku umetnost i veštinu govora. Ovu prestižnu glumačku školu u Londonu pohađali su Laurence Olivier, Judi Dench, Vanessa Redgrave, Natasha Richardson, Nobelovac Harold Pinter, Jeremy Brett, Kathleen Turner, Carrie Fisher, Rufus Sewell, Bob Hoskins i mnoga druga velika imena iz sveta sedme umetnosti. Vi ste jedina Srpkinja koja Englezima predaje glumu. Kako Englezi reaguju kada im jedan stranac predaje glumu, pa pritom žena iz Srbije? Pa, šta da vam kažem, mislim, moja percepcija je užasno istančana. Oni se svi jako, mislim, fino ponašaju prema meni, ali ja vidim da kod svih njih dođe jedna mala zadrška u početku, otprilike, što ova žena radi ovde. Ali nakon perioda upoznavanja i te saradnje mi uspostavljamo jednu vezu, jedan kontakt koji je vrlo neobičan. I ja vidim da njima prija moja direktnost, moja otvorenost, jer ja nekako ne zaobilazim. Oni puno zaobilaze pre nego što vam kažu što zaista misle. Onako sve vas nešto navode da vi sami kažete kao, a u suštini, mislim, ja ne funkcionišem tako. I onda je to njima kao prvo kao, ja, mislila sam stroga. A onda posle vidim da im se dopada zato što pravimo nekako kraću i jasniju komunikaciju. Naprimjer, kada se nešto radi, primetila sam da moje kolege imaju potrebu da stalno studente ohrabruju i da im potvrđuju kako su oni dobri, kako je sve okej, kako oni treba da imaju hrabrosti, da urade još nešto i tako dalje. Stalno im kao dižu to neko samopouzdanje. A ja nemam tu vrstu navike. Naravno da ja njima delim komplimente. Ja idem direktno gde je problem. I od početka gledam da ga rešim i gledam da studenti steknu pouzdanje tako što dođu u kontakt sa svojim pravim snagama. My mother will smile and hug me closer, she always did. There must be a sword. Somewhere a sharp two-edged knife to cut away my life. I will not be sneered at or contradicted by anyone. Sons can be punished too.
I really enjoyed it, but then I thought, oh, we can do this, we can do that. So, you know, you can go even further with this. So there is no end, in fact, when we speak about the creativeness, yeah? Mm. So thank also, you very much. Sorry. Yeah? Yeah. Thank you, Vesna. Yeah. Šta vam se otvorilo, iskristalisalo i postalo jasnije u ovo doba korone? Pa dobro, mislim, počev od onih banalnih stvari tipa kakvu komunikaciju imate sa najbližima, ko od vaših prijatelja zaista zove i želi da se, kako da kažem, nekako uzajemno podržavate ili zove da vam kmeči, da vam pričam kao samo šta njima smeta ili kako neko nudi podršku, da li je nudi zaista iskreno i želi da učestvuje u vašem životu ili je nudi red radi u smislu ako ti nešto treba javi se i tako. Počev od tih stvari, a drugo, sve ono što je ranije bilo na nekim kako labavim nogama, to se sada sve negde i obrušilo. Jel? Recimo, kod mene na fakultetu ja sam se smrzla. Pošto je ta zgrada odjednom se skroz promenila. Kampus tog univerziteta prima 1000 studenata. To su u stvari 3 zgrade zajedno. Sada je dozvoljeno da bude 200 studenata u jednom danu. Znači, prazno je, nema kolega. Onda kada uđete, jako puno ovih... Sve je obeleženo po hodnicima kako se ide u jednom smeru. I sad vi ako dođete do trećeg sprata, recimo, i zaboravili ste nešto na prvom, ne možete da se vratite, pošto treba da ispoštujete to jednosmerno kretanje, nego morate da izađete iz zgrade, pa ponovo preko recepcije da odete na prvi sprat. Onda postoji isto neki plastični panoji se koriste, pa vi možete da stavite njih i onda sa jedne strane je jedan student, sa druge strane je drugi student i tako oni mogu nešto direktno da govore i razmenjuju. Što je može da bude kao interesantna vežba povremeno, ali može da bude i tužno. I tužno zato što se sili neka vrsta prirodnosti koju u suštini u tom trenutku nema. I koliko god su online časovi meni u početku bili kao jao, pa trebalo je da se čovjek prebaci, da se fokusira, da se oslobodi, da uspostavlja kontakt preko tog ekrana, meni su sad oni prirodniji. Nego, ovo sam teo da vas pitam. Do sad se još nismo dotakli padeža. Hoće li to da bude neki veliki hendikep za mene? Padež? U engleskom jeziku nema padeža, a to smo radili u prvoj lekciji, prema tome neće biti problema. Oh, yeah! Mogu se nešto ja vas da pitam? Yes. Pa, recite mi, što su baš vas odabrali za ovaj posao u Londonu? Meni se nekako čini da vi nikad u životu nećete savladati engleski. You see, vidite, Mikice, znam posao mnogo dobro. Pa verujte, ja sam Zimbabveancima prodao 2400 pari cokula. Samo šteta što Englezi to neće ukapirati. Yes, yes. E, dobro, ja ću sad morati da krenem. Well. Vreme. Welcome. Da vam poželim srećan put i morala bih da naplatim sada. O, da, naravno, ali, Mikice... Pre toga, before, one little surprise for you, Givenchy. Take it easy. Ja sam prosto došla do zaključka da sam dala dovoljno prostora toj sredini i Englezima i uopšte strancima i svemu tome što je meni drugačije, da upoznam njih, da uđu u moj život i da se sa njima komuniciram. Da bi došlo do zaključka da posle toliko godina da to sve više ne treba da ima toliko mesta u mom životu. Da će to meni uvek biti strano, da ću ja njima uvek biti strana i da je prosto šteta da tu neku vrstu ulaganja i tu neku vrstu posvećenosti i razmene nemam ovde. Jer mislim da, iskreno da budem,
koliko god da sam naučila, a naučila sam puno toga u Engleskoj, isto mislim da sam propustila dosta toga što nisam bila ovde, jer način na koji sam ja morala da se fokusiram, da shvatim puno toga o njihovoj kulturi, njihovom jeziku, njihovom prosto biću i tako dalje. Istovremeno, mislim, nisam mogla da stignem da ispratim šta se dešavalo sve sa ljudima ovde i da posvetim dovoljno pažnje. A što ste naučili nakon toliko vremena provedenih u Engleskoj tamo? Šta vas je naučio život van Srbije, posebno od Engleza? Da. Pa, naučio me to da je zaista dobro nekako povesti računa koji je vaš prostor, koji je moj prostor. Mislim da treba da vam se, ono, prosto da ne moram da ulazim ja vama stalno u vaš prostor, ni vi meni, iako ja volim jako te spontane razmene, ali da tu može da bude vrlo zanimljivo ako se otvori mogućnost za takvu jednu razmenu. Jednu vrstu discipline, definitivno, veće discipline nego što je bila kod nas i profesionalnosti na jednom, onako, kako bih rekla, nivou, u smislu da ne moram mnogo da idem okolo i da pričam i da zamaram druge da li mi je teško, nije teško ili šta treba da uradim, nego ćutim i radim. Radili ste sa bardovima našeg glumišta. Da li se sećate nekog velikog glumca koji vam je dao dobar savjet i od koga ste najviše naučili? Da. Pa, ne znam, meni je mnogo lepo bilo kada sam sa Milenom Dravić radila. Sa njom sam igrala u Gospođa ministarki i posle smo radili jedan mjuzikl zajedno u Kosu. I sada ne bih mogla da se setim tačno konkretnog savjeta da sam ja posle nju poslušala vezano za to nešto, ali ona je bila takva osoba koja je prosto unosila taj jedan duh. Tako da vi kao da se istuširate Mileninim nekim kvalitetima kada ste sa njom u prostoru i došli dok imate razmenu sa njom. Nego, kažite vi meni, Anka, da li na vas onako lako natrče muški? Pa kako da vam kažem, muški natrčavaju uopšte lako. Znate šta, Anka, ako mi učinite jednu uslugu, ja ću vas bogato nagraditi. Hoću, gospođo, kakvu uslugu? Pa to da natrči moj zet na vas. Ali vi imate lepo mišljenje o meni. Pa znate šta, ako mi to učinite, imat ću jako lepo mišljenje o vama. Majte, molim vas, pa kako ću ja to, pa on je ženjen čovjek. Pa da bome da je ženjen, da nije ženjen, ne bi ja o tome ni govorila. I da znate, dobit ćete dve klase. Juh, kakve klase, pa... Pomela sam se, mislila sam na povišicu plate. I nateraću mog muža da vam iz klasne lutrije da 1000 dinara na privredne ciljeve. E, to bi bilo lepo, gospođo. Bilo bi lepo. To bi bilo. A šta mislite, hoće li onda natrči na vas? Znate kako se kaže, valjda, svi su muški jednaki. Tačno. Dragan Nikolić, koji onako, ja sam ga se baš bila malo plašila u početku, zato što on tad bio tako kao veliko ime i neki dasa i nešto. To on je bio kao da sam, ne znam, ujaka imala na setu. Potpuno je snimio u kom sam ja fazonu i bio, rekao mi je samo, ako ti nešto treba, šta, samo reci ti meni, najvažnije je da se ti dobro osjećaš. Ajde, ćao. Ćao. Vidimo se sutra. Jo, izvinite, molim. Jel ovo sve tvoje? Da. Mogu da rentiram? Sviđa mi se to što imaš stila. Odakle ti to? S koleđa. Mali engleski džak. Aha. Iz Sremske Mitrovice. Pa i vidi se. Ćao, cure. Ćao. Neko od naših veličina koje meni dan danas jako inspirativne, recimo Vladica Milosavljević, glumica koju sam ja ovako gledala u svim njenim radovima, sve njene pozorišne predstave i njeni filmovi,
To su recimo glumci koji imaju neku tajnu i više puta treba da pogledate kadar da bi kao šta ona tu radi i neku čudnu hemiju. Recimo, to su Fabijan Šovagović. Sećam se kad smo bili na jednom festivalu u Puli ili Herceg Novom, ne sećam se više, znam da je more neko bilo u pitanju. Ja sam njega pratila ovako, pošto je on bio, samo da vidim ovako kako se ponaše privatno, jer je on meni bio takva zagonetka. Ja sam to što je on radio, onda i ti njegovi kadrovi, to je meni kao neka magija bila. Potpuno mi nisam mogla, kad ne možete logično da shvatite šta glumac radi u kadru, to je za mene najveći kvalitet. Jer se vi onda pitate šta se tu dešava i on vas uvuče u tu svoju priču i onda ste tu zajedno sve vreme. A to su ovi ljudi koji sam pomenula imali, da. Hajde, reci, izašao sam sa kolegijom. O čemu se radi? Bio je socijalni radnik. Da, je. Nađen je otac Zorice Bekovac. Da. Živi u Leverkusenu, ima tamo dve kafane, porodicu, sve, da. Ali Zoricu neće da prihvati. Da. Mi malo i naravno ništa nismo rekli o tome. A majka? Za majku se pretpostavlja da je u Kanadi. I ti misliš da mi treba da rešimo stvar, a? Dobrih filmova je uvek bilo i bit će ih, priča nam Vesna, ali je sve više instant komercijalnih proizvoda koji se nude publici. Ovakva ostvarenja na određeni način predstavljaju opasnost, jer postavljaju sistem vrednosti. Meni je recimo jako tužno da mlade devojke imaju toliko veliko opterećenost svojim izgledom, mislim, ili žene srednjih godina koje žele večito da izgledaju mlade, mislim. Ja to stvarno nikako ne razumem, jer ne vidim uopšte koji je problem prirodnog starenja i nošenja tih godina, mislim, takve kakve jesu. A ja sam jednom imala 25, jednom 35, zašto bi morala ceo život da želim da izgledam kao, mislim, meni je to smešno. Ali to je jedan standard i to uliva veliku nesigurnost. I ja stalno govorim mojim studentima, recimo, studentkinjama pogotovo da se vraćaju na neke stare filmove i da gledaju recimo, ne znam, šta je Meryl Streep radila u filmu Sophie's Choice. Mislim, to su neke transformacije koje, mislim, vidite da je to jedan ozbiljan posao i za toga pritom je bila jako mlada, lepa, na svoj način, seksi na svoj način. Sve se to dešavalo tu, sve su te elementi bili unutra. Ali ona je napravila jedno pomeranje tim svojim radom u filmu. Znači, ima ljudi koji se bave time zaista postojano i vidite da imaju strast ka tom poslu. A ima ljudi koji... I nema ništa loše u tome. Potpuno je u redu, kao što ste rekli, Oscar ili... Ljudi to rade kao biznis. Tačno se zna kad pogledate sa strane čiji će Oscar biti ove godine ili sledeće godine. Ko bi trebalo sada da ga dobije? Mislim, ogroman biznis, ogromna para u pitanju. I mislim, okej, ali ono što nije dobro, nije dobro da, na primjer, moji studenti glume misle da je taj neko koji je dobio Oscara zaista veliki glumac. On može da bude veliko ime, ali veliko ime ne znači veliki glumac. Da li je Joaquin Phoenix zasluženo dobio Oscara? Neću ništa da procenjem. Ja prosto ne znam na koga je muzikalan. Ja nisam. A Voja već nešto malo. Zapeva ponekad u kafani kada je prilika i raspoloženje. Vesna je u Britaniji snimala serije, filmove, radiodrame i igrala u pozorišnim predstavama. Izdvajamo serije Izdajnici i Liga džentlmena, filmove Nebo cveta i Moj otac Eduardo, predstave Proces i Lepotica i zver. Režirala je Šekspira, Haralda Pintera, Čehova, Dostojevskog i druge klasične i savremene pisce. Iako boravi u Beogradu, svakodnevno je u komunikaciji sa studentima na odseku za glumu na Britanskoj Kraljevskoj akademiji u Londonu. U skladu sa savremenim načinom života na planeti, Vesna drži online časove. Po čemu je naša škola glume i sama gluma specifična u odnosu na ono što ste naučili na postdiplomskim studijama u Engleskoj, obzirom da ste ovde i radili i snimali i studirali pre toga? Da. Možda je najbolje da citiram profesora Bruce Kerla, koji je bio moj mentor, u stvari, tamo, koji kada je došao u Srbiju,
potpuno se bio oduševio našim glumcima i on kaže, znaš kako Vesna, postoje te tri kategorije glumaca. Imaš ovdje s jedne strane Amerikance, oni super, oni mogu isto daroviti ljudi da bude i tako dalje, ali njima je strašno važno da ne prave budalu od sebe. Kao otprilike radit će sve, ali da oni očuvaju taj imidž do kojeg im je stalo. Tako da vode tako računa i na probama o tome. A kaže, imaš Engleze koje moraš da moliš da ti daju nešto od sebe, jer oni se tom tehnikom pokrivaju. I kaže, sa ove strane imaš Srbe koji, ma ako išta treba da kaže što je dobro, dobro, hvala, ne treba više. Koliko se oni daju i koliko ulaže. Zdravo, spas. Drugarice Branka, otkud vi ovde? Aj, sjedi sam. Ovo nije mjesto za pristojnu ženu, ovdje se skupljaju ovi... Pusti sad pristojnost, nemam vremena za to. Evo, ovo je za tebe, zeljanica vruća iz Rerne. Zbog zeljanice si došla ovam. Kad to pojedeš, hoću da odeš do Bejke. Da popričaš sa njom. Drugarice Branka, ja sam ti već kazao. Jesi, jesi. A saslušaj ti mene. Ja sam te već jednom poslala Bejke, sjećaš li se? Sjećam se kako bi to mogao zaboraviti. Ali tad sam bio major. Oficir, revolucionar. Član partije. A šta sam sad? Spas. Dobar i pošten čovjek. Posle deceniju i po, Vesna se vratila na naše ekrane u serijama Grehnjene majke i Cvat lipe na Balkanu. Otkako je odlučila da više vremena provodi u Beogradu, gledali smo je u ulozi princeze Olivere Lazarević u dokumentarno igranoj seriji Put ružama posut, seriji Samac u braku i filmu Povratak, zbog kog su u Srbiju doputovali hollywoodski glumci John Savage i Michael Paré i Lazar Rockwood iz Kanade. Tokom 2020. u Beogradu je snimila dve serije, Nečistu krv i Crnu svadbu. Vaša odluka da sve više vremena provodite u Srbiji je vrlo emotivna i privatno, ali i poslovno. Pa jeste, zato što tamo, mislim, sve te godine koje sam ja provela i usavršavajući se i radeći u Engleskoj i predavajući, to je dovelo mene u situaciju da radim taj posao sa jednom vrstom istančanosti i da osluškujem neke stvari koje nisam mogla da osluškujem pre 25 godina. Ali da bi ja funkcionisala dobro kao umetnik, kao glumica, ja mogu to najbolje u razmeni sa umetnicima sličnog senzibiliteta, a to je ovdje. I pogotovo kada je u pitanju jezik. Vi možete da govorite na stranom jeziku koliko god da ga dobro govorite, koliko god da ste se usavršili, ali reči i određeno značenje tih reči ima prosto svoje mjesto u vašem telu, u vašoj memoriji, u vašem iskustvu i rezonira drugačije. Tako da, ako želite, znači, još malo dalje da odete u tom svom poslu, vama je neophodna ta razmena i sa glumcima i sa rediteljima. To su neke potpuno druge frekvencije. Vesna je u protekle dve i po decenije živjela u Londonu, odakle je povremeno dolazila u Srbiju. Poslednjih godina baza joj je u Beogradu, a u London odlazi da radi. Kaže da joj Srbija i ljudi ovde više prijaju, jer se smeju na način koji joj je smešan. Plaču zbog tuge koju razume i pametuju posebnom bistrinom. Bila je ovo Vesna Stanojević sa Srbijom na vezi. Doviđenja!